Gospodin nudi lady masaž. Srce, šta možemo da očekujemo unutra? Kvadrat $30.000? Da, sigurno. Kako da ga odlomim sad? Da, snima kako jedemo još, kako hoće to jedeš. Tragovi drevne Kine u modernom ruhu. Tu. 有了 ？No No， Šta sad ne? 你已经点过了扬州炒饭。 Ne razumemo te. Razumemo te. Što ne vi sam? Veoma lepljivo. Nacionalna demonstraciona baza za obrazovanje o patriotizmu. I prvo se plati, da se ne pobegne i dolazi još nešto. Kupili smo! Dobro jutro. Jutro sam se malo odspavao. Spavao sam do 11 sati, preskočio doručak. Iako kažem da je najvažniji obrok, usput ću negde jesti. Ekipa se dobro odmorila i sad, posle zasluženog odmora, sledi zasluženo uživanje i day off, slobodan dan. Idemo da obiđemo malo Šangaj, da vidimo šta možemo za jedan dan, čisto onako malo, da vidimo neke stvari o Šangaju i da se upoznamo kako bi ga više voljeli. Kinezi vrlo su slabi sa engleskim jezikom, da ne kažem nikakvi, i uglavnom je sporazumevanje na nekoj pantomimi, nekoj vrsti pantomime, tako da verujem da i Kinezi imaju možda čak i dobre pantomimske predstave. Već godinama sarađujem sa festivalom monodrame i pantomime, tako da ću im rado predložiti da zovu što više kineskih predstava pantomimskih. Tako da vidimo sad šta ćemo nas naći u Šangaju. Da probamo kako izgleda kupiti i jesti sladoled od robota. Ajmo, Ćemo jedan ili dva? Jedan. Ovde malo internet zeza. Opa. Kupili smo! Gospodo, uživajte u kineskom sladoledu. Probamo da imamo kako je. Dobar. Nisam doručkao, dobar. Nakon ukusnog sladoleda obilazak Šangaja krećemo iz francuske četvrti. Ali taksi nas je ostavio tačno ispred DJI-eve prodavnice. Kako to da propustimo? Trenutno se nalazim u DJI storu u Šangaju. Ono što sam primetio, otprilike 30 do 50% su neke stvari jeftinije. Dronovi su otprilike oko 20-30% jeftiniji nego kod nas, a gadžeti, kao što su neki dodaci za Osmo Pocket, za dronove i za sve ostalo, su čak i do 50% jeftiniji. Evo, konkretno ovaj deo što sam tražio u Srbiji je negde oko 30-35 eura. Ja sam ga platio ni 100 juana, što mu dođe negde oko 12-13 eura. Osmo Action trojka sa svim dodacima je moguće 180 eura. 280 eura je Action četvorka.
Da se vratimo u francuskoj četvrti koja priča o spojevima kulture, istorije i arhitekture. Zahvaljujući burnoj istoriji, francuski konzulat je sredinom 19. veka ovu četvrt pretvorio u deo grada sa evropskim šarmom. Danas, šetajući njenim ulicama, osjeća se duh prošlih vremena, ali i život modernog Šangaja. Francuska četvrt je mesto gde istorija i savremeni ritam grada skladno koegzistiraju. Nacionalna demonstraciona baza za obrazovanje o patriotizmu. Nacionalna demonstraciona baza za obrazovanje o patriotizmu u Šangaju je ključna institucija posvećena jačanju patriotskog duha kroz istorijsko obrazovanje i kulturne programe. Kroz izložbe, interaktivne postavke i aktivnosti, baza povezuje prošlost i sadašnjost, osvetljavajući značajne događaje i ličnosti u kineskoj istoriji. Njena misija je da inspiriše mlade generacije, negujući svest o nacionalnom identitetu i ponosu. Srce, šta možemo da očekujemo unutra? Vrlo zanimljivo mesto u zanimljivom gradu. Upravo nam je gospodin objasnio kako možemo da ubrzamo našu kretnju, a to je rentiranjem gradskog bicikla. Cena gradskog bicikla je 1,25 juana, što mu dođe 7 eura, znači 10, 20, 30 dinara i možete sat vremena voziti po gradu. Tragovi drevne Kine u modernom ruhu. Ladno nosi ceo frižider sa sobom na motoru. Bezbednost na prvom mestu. Ulaz u nekoliko zgrada. U ulazu sedi policajac ili pozornik koga je dodelila država i on se brine o sigurnosti stanovnika celog kvarta. Vrlo interesantno, vrlo čest primer u Šangaju, uopšte u Kini. Ovo ti je jedan od epicentara Šangaja. Ovdje kvadrat košta, brate, evo mogu sam pitam ovoga, 30.000 dolara kvadrat. Kvadrat 30.000 dolara? Da, sigurno. Wow. Šta jede? Kako te godilo mi sad? Ono voće što izgleda kao jež. Ali ima vode unutra se kupi. Veoma čudno, veoma lepljivo, baš slatko. Dobro je. Ne sviđa mi se. Ovo je neki Energy Monster. Ovo, baterije, punjači, eksterni ili nešto. Da, stvarno. A, znaš šta je to fora? Da, viš što je dobra fora. Uzmeš bateriju i vratiš tu.
Da, ali moraš da kupiš jednu i onda... I onda možda zameniš, Jer da. ja znam u Japanu električni motocikli, svi koriste istu bateriju za električne motocikle. I imaš javne punjače, i ti samo ostaviš, uzmeš drugu punu i voziš, ostaviš, uzmeš punu kao benzinska pumpa. Prijatelj Ilija me zamolio da uključim kameru, nešto je primetio šta nema u Šangaju i nešto se smejulji. A šta si ti primetio šta nema? Nema grafita, ili tako? Nema grafita, nema prosjaka. Nema prosjaka, nema... beskućnika. Nema prljavštine. Nema prljavštine, svaki 2 minuta prođe ovde nešto, ono čudo koje čisti. Nema džeparoša, lopova, znači za razliku od evropskih gradova ovde šetaš normalno. To za sada ne znamo, ali za sada nema. Pa nema. Nismo barem mi primetili. Ne bi, verujem mi, nema ovde. Verujem. Ono što isto nisam video nigde, šetajući gradom, nisam video umrlice okačene na banderama ili na drveću. Toga isto nema ovde. Verovatno bi zatrpali, ako bi krenuo taj trend, verovatno bi bilo sve oblepljeno, tako da toga nema. Se selimo za Šangaj, ja? Da, ali malo mi je... Ja ću biti Ilija Li, ti ćeš biti Voja Li. 20-30 cena kvadrata. Stvarno? Da. Evo, malo pre smo Kola i ja pogledali neke 2-3 agencije i uzeli smo neki prosek. Evo, najjeftinije što smo našli je neki stan od 150 kvadrata, nešto Pariz, u prevodu koliko smo uspeli da prevedemo. A to je u onom delu gde smo prošli, onaj kao evropski, francuski onaj deo. Pretpostavljam, a od 105 kvadrata 21.000 je cena po kvadratu. Prženi pirinaš sa lukom i jajem. OK。 Just use it. For fried rice. Šta tu?这个 To je za 2 osobe, ne? 这一个 one。 One. OK。 Ej, daj ovo. I? Brate, šta je sad rekao? Ne, ovo Icino je pitanje sad, jer unio nas je ostalo dvoje. Da li ćemo jedno ili dva? Razumiješ? Tu. 有了 ？No no， Šta sad ne?你已经点过了扬州炒饭。 Ne razumemo te. Razumemo te. Čekaj. 好。3份就够了，2个面。 Ne, 3 ima ono prvo. Ono prvo这个 što 面 to ima 3. To mi je dala 2 samo. Ja ne znam OK šta 了。 Treći. nije vremena da samo ništa. Ja vam kažem, brate. Znači, pa čekaj, brate, hoćeš, odiš u kinu, kupiš prodaš. A ne, ona kaže da je to dovoljno nama za jelo. Ti nama daj. Nek ona da 4 kako treba, ono 4 prva. Čega sad? Šta nam smanjuje? Koje jelo先给他smanjuje? 来扬州炒饭3份。 To je dovoljno za njih. Ja mislim da smo mi ubeđeni da smo se sporazumeli, ali ono što ćemo mi dobiti, očekujem da će biti totalno drugačije. Evo, vidi sad cga. A sad da se plati cga prvo. Sumnjuješ, okej. Drže cga. Okej. Sad će Ilija da pita gde je toalet. Da li imate toalet? Cga. Preko puta. Na ulici. Stigla je hrana. Treba da bude malo prženo, ali je više kuvano. Čunga. I prvo se plati, da se ne pobegne, i dolazi još nešto. Šta je ovo? 好容易要我这个，他问我这啥？ Definitivno u Kini ne naručuješ hranu. Hrana naručuje tebe. Iz restorana smo se premestili u pravo carstvo kineske pijace. Ovde smo naišli na čajeve svih vrsta od voća, za koje nisam znao ni da postoji. Tradicionalne garderobe, ali u modernim krojevima, prodavnice rukotvorina od drvenih češljiva do egzotičnih voćki. Sve ručno pravljeno i odiše autentičnim stilom. Na ovoj pijaci ne gleda se samo u robu, već i u tradiciju.
naše popodnevno putovanje vodi nas u srce modernog Šangaja, gde ćemo istražiti sjaj i futurističku energiju ovog urbanog čuda. Krenut ćemo ka zapadnoj obali reke Hangpu u finansijsku četvrt Pudong, gde neboderi doslovno paraju oblake. Evo nas pred jednim od simbola nove kineske automobilske ere, Zeekr. Ima jedan samoglasnik u imenu. Kineski brend Zeekr, poznat po modernim električnim vozilima, ubrzano se pozicionira i u Kini i na svetskom tržištu. Ovaj proizvođač nudi inovativne i tehnološke napredne modele koji su privukli pažnju kupaca svojom kombinacijom kvaliteta, dizajna i dometa vožnje koji varira između 650 i 1050 pređenih kilometara. U Kini njihove cene se kreću između 28 i 50 hiljada dolara, zavisno od modela i opreme i čineći ih ozbiljnim konkurentom čak i vodećim svetskim brendovima. Evo kako kineska automobilska industrija napreduje ka budućnosti električnih vozila. Naravno, postavlja se pitanje da li je budućnost u struji ili... Brzina. Kupujemo karte, se penjemo na vrh Šangaja. Vraćamo se brzini koja nas vozi na 619. sprat, to je 552. metar od ukupno 632 metara visine Šangaj Towera. Najviša zgrada u Kini sa najbržim liftom na svetu kojim se upravo vozimo. I to brzinom od 64,8 km na sat. Za manje od 1 minuta stižemo na sami vrh, odakle se pruža spektakularan pogled na sad već večernji grad u moru reklama i svetlima gradskog pejzaža. Svetla Velegrada, podsjeti me na film Charlija Chaplina iz 1931. Verovali ili ne, od tad je prošlo samo 93 godine. Napustili smo stakleni svet modernog Šangaja i krećemo u vožnju taksijem kroz užurbane saobraćajne gužve ka Bundu, istorijskoj četvrti grada smeštenoj uz zapadnu obalu reke Huangpu. Bund je nastao u drugoj polovini 19. veka, kada je Šangaj postao značajan međunarodni trgovački centar. Ova četvrt, poznata po kolonijalnoj arhitekturi evropskog stila, nekada je bila finansijsko središte Dalekog istoka sa zgradama koje su služile kao sedišta banaka, trgovinskih kuća i hotela. Bund danas čuva taj deo istorije i postao je jedno od najposećenijih turističkih mesta u Šangaju. Naša destinacija, restoran sa terasom i pogledom od $1.000.000, nudi spektakularan pogled na suprotnu stranu reke gde se uzdižu neboderi. Prizor koji spaja staru eleganciju Bunda i moderan sjaj Šangaja. Dok gledamo kako se svetla reflektuju na mirnoj površini reke, polako završavamo obilazak ovog živopisnog grada. Šangaj nam je pružio kontraste od istorijskih ulica, građevina, pijace, tradicije, identiteta, do futurističkih tornjeva koji paraju nebom. Sa ovih visina osjećamo istu strast za avanturom koja nas i vodi na svaki novi put. A sada, dok odmaramo uz ovaj pogled,
vreme je da se zapitamo kuda nas motociklistička staza vodi sledeći. Gospodin nudi lady masaž. Šta li to znači? Pojma nemam. Odakle ste? Iz Šapca, šta je to? A došli po automobile. Šta je Šapca? A, dobro. Kad pređe 170.000 pojavit će se u Šapcu. I sa onim, no, časkar ga prodaj. Ne, kad pređe jedno pola miliona, pojavit će se u Šapcu, da je 120.000 prešao, da.